Uglavnom, sad vam kažem, drago mi je što imam mogućnost da nakon 20 meseci ponovo pevam i ponovo vidim vaša divna lica. Iskreno me to raduje, tako da, drago mi je što sam to baš ja večeras, drago mi je što ćemo ispratiti ovu fantastičnu godinu zajedno. Nadajući se da će sledeća biti bolja nego ova. Još jedan put hvala vam što ste došli ovom broju. Uživajte prvo balade, jer ipak su ženska srca moja publika. Dečaci, strpite se, bit će nešto i za vas. Polako samo. Uživajte, ljudi. Hvala vam.